Tetka, izvinjamo te. E, tetka, kaži ljubavi. Jeste, idem u Kanadu. Aha, da, 28. Windsor, 29. Toronto, 30. Marta Ottawa i 31. Waterloo. Jeste, igram predstavu. Aha, kaži. Što da ti nosim kajmak? Pola kilo Nivea pomadi. Da. Da, znam da teče voli, znam. Nego, tetka, zamisli, molim te, otkazali celu turneju. Ma jeste, kaže, neki sa ovog vodopada duvaju vetrovi, poplavilo haos, tamo ne možda veruješ, sve žmička neka voda. I ne mogu da igram, otkazali sve. Eto, i meni krivo strašno. Da. Važi, ljubim te puno, ma bih ja normalno. Ćao, tetka, ćao. Izvini, ljubim. Nije da ste otkazali celu turneju. Ma kakvi, bro, idem u Kanadu, idem u sve gradove, idem i u ove, i Windsor, i Toronto, i Ottawa, i Waterloo. Od 28. do 31. marta jedva čekam. Nego da ću da nosim kajmak i si blesao.